skupljam kako su se tamo ljudi dogovorili, kao što do sada dajemo za hemiju, neki neće daju, ja se neću mešati u to. Živite u paklu ovom. Lider apsolutno. Ne mešam se ja u to. Meni je lider čistog apsolutno Uroš bacio. Da, za hemiju. Hemiju koju sam uzela za kuću, liče mi Uroš bacio. Rekao sam za hemiju. Ne, meni nisi ništa rekao. Tako piše 30 dinara. Dobro, evo ja vraćam. Tako isto je. 30. Tako isto je. Mali budžeti mi nisu davali. Pa ovo su sve mali, vraćam im. Ne seri, šta ne pitan te za te gluposti. Milici, vraćam ti 60. Ko je bio još u realitiju, Marko? 8, 9. Evo ti Urošević 100. Urošević 100. Moram i tebi da dam, ali ti znaš da šta god da ti treba. Zbog toga i što si mi rekao kad smo bili sami, ali... Veruj mi da ću da nadoknadim. Mali budžet Danielu seksi karu, jer me nije nikada nijednom provozao seksi karu. S nekim pičkama. Kad izađemo, lagano. Verujte se u kurac, pere se govni. E, alo. Danijel, da nije rekao da će Mari da promoviše i Uroš simulirati? Posle. Rekao je... Koga boli kurac, ovako da će se... Ovoj... Tišina, bre, alo. Koga boli kurac. Druga sezona. Da, da, jeste, jeste. Danijel, učesnik druge sezone. Nisam gledao tu sezonu previše. Ali sam ukačio malo sa Miljanom, bilo je meni beskrajno duhovito, ja znam da se ti sprdao, zezao, jer je ona aktuelna, ona je emotivno se veže, kogod da je posveti pažnju, ja nju mnogo volim, nadam se da je dobro, da će ući i da će biti bar korektna prema Ivanu. Ti si bio meni simpatičan, znam da si se zezao, ovde isto... Ne znam da li je ta priča bila prava ili ne sa Bakšom, jedino nisi trebao, kad ti neko kaže šta, kad šište, brate, gej si, kaže, jesam, brate, važi ili nisam, glupo, ono, pljuneš, brate, to treba se pljuju ova goveda kad vređaju porad, to kao gej si, jer svi smo gej, prostitutke, dugujemo pare, na kamatu, drogiramo se, ne znam, roditelji imamo, nemamo, podvode, ne podvode, jer to ne moš ti ovdje dokaš. I ti si do jula, brate, gej, ne znam, ne propao, tako da to su standardne provokacije i fraze učesnika iz sezone u sezonu, ja mislim da je to ljudima smiješno. Ono, više bi neko se nasmeo ili verovao, imaš heroinu, ti imaš čina, Bobrego, a ne, ti si prostitutka, nosiš roze, utegnu to, ti duguješ pare na kamatu, glupost, brate. Ne mogu da ti dokažem do jula, tako da izvini, ali znaš da sve što je moje, tvoje, Beograd, brate, i to je to. Tako je, brate, mi smo Beograđani. Sljedeći mali budžet. Jebem mu sunce, ko će se... Anita, ti se ponašaš kao da si bila ovde u 72 sezone, screenshotove si slala, izdala si čoveka s kojim se još nisi ni poljubila, pričaš da ga... Znači, izgustirao sam ljude sa porodicama koji imaju... Sad idu mali budžeti ljudima koji su ovde za mene ili nisu aktivni ili su ozbiljno fake. I... Lepa si, zgodna si, nemam pojma, rekao sam ti danas na prozoru, sve što radiš ostaje na YouTube-u zauvek, imaš potomstvo, gledat će nekad, brate, ne znam, svidao ti se sigurno da se zaljubila, ne verujem, ali juriš priču jer mene je sramota muškog roda koji je naveo zadrugu na tu vodenicu ljubavnih trouglova. Mislim da je ovaj show trebao da bude nešto sasvim drugo, ali evo, iz godine u godinu prolaze te priče neiživljenih i neostvarenih muškaraca koji varaju svoje žene sa malo boljim ribama fizički, što je za mene sramota da sam ja jedan od muškaraca, ali ja sa svojim učešćem ovde želim da pokažem, a sa pažnjom koja postoji od ženskog roda ovde, koju drugi ženski rod meni potvrđuje i prijavljuje, ja se s njime ne hvalim, pokazujem da nema šanse, da nisam ušao zbog toga, da s nekim nešto planiram napolju i da me niko ovde ne zanima, ne zato ovde ima vas 5-6 prelepih, ali ne zanima me. Sa mnom može da se druži, ko pređe neku granicu,
kome češne, mi smo završili druženje i to je to. Jer da li ima neko, nema, to je na meni. Ja mislim da vi sa mojim ponašanjem možete da zaključite ili da neko postoji ko mi znači sa kim sam rekao, vidjet ćemo šta će biti kad izađe, ili kao što kaže Mića da sam gej. Trećeg nema. Jer ovdje ima 6-7 brutalno lepih devojaka, tako da ili sam gej ili stvarno neko postoji, bez koga drveni konjići tužno stoje. I to je to. Lepa si, simpatična si, obrazuj se i šalio sam se za jebi Dubaji, prevruće je tamo, ostani u Srbiji, u Beogradu dođi, kad god hoćeš, zapusti taj Dubaji, to je to. Hvala, uvijek je tvoje mišljenje u vezi svega, poštujem. Ne, poštujem. Božo, izvolite. Mali budžet, ne znam da li si ustao dva puta da nešto kažeš. Treći put kad si ustao, digo te Milan Milošević jer si bio ugrožen da izađeš. Pričaš tu da je tvoj brat ovaj, tvoj brat, svi su tvoja braća. To su neke... Govoriš te stvari da bi impresionirao. Ne, ti si prvi to krenuo. Ne, ti si prvi. Ti misliš ovaj on. Pusti ga da završi pa onda ti. Završio sam, toliko Boži. Izvoli, šta imaš da kažem? Šta ja da kažem o tebi? Tvoje učešće ovde... Ti malo jedi govna. Kakve veze imaš, Boše? Kakve veze imaš? Tvoje učešće u reality... Ti si se dao reality oko 3 minuta za 33 dana. Ja kad god sam bio podignut, ja sam uvijek napravio nešto, razumiješ? Šta si napravio? Znači, uvijek je bilo neka panika. Ja sam primetio da bar jedno... To s kim se ja družim na polju, ja znam s kim se... To je laž. Laž? Laž. To je tvoje mišljenje, imaš pravo. Ti si pričao... Ali ne razumem kakve to veze ima, ko je meni brat. Kako me nervira što ti ovdje pipa na koske? Ne razumem kakve ovo veze ima. Ima veze zato što lažeš da bi impresionirao druge učesnika kako su ti ljudi. Ja sam došao kao Boža Jonesa, ne kao Petar Petrović, Mika Miković, razumem. Ti si došao kao Boža Jones pevač. A ima pravo da kaže moje prijatelje, ovo moje drugare. Okej. Alo! Šta kažeš, nisam da... Da li ti stvarno možeš... Ne pijem te od parfema, ovo neki jak, ovaj skandal parfem. Šta, jak, nosiš fake patike, majmune, glupi, odakle tebi pare za taj parfem? Pa ti kao i Peca mislite da je Tom Ford Ohri, da ne Black Orchid. To je tvoje mišljenje. To je čovjek izgovorio Ohri. Tako. Ne, Black Orchid. Slušaj, nebitno. Znači, pogrešno je... Ti si se deklarisao kao pevač. Šta je tu spor? Ti si onda pao u kategoriju Zdravka Čolića, njegovog oca. Kakve to veze ima? Jesi ti normalan? Automobil Fiat, jel on mora da se... Da li ti živiš od pevanja? Da. Okej, ja ti verujem. Jel imaš nešto da repliciraš? Na osnovu tvojih farmerki patika, tvog vokabulara, a posebno tvog pevanja na Zadrugoviziji, ja tvrdim da ti nisi pevač. A na osnovu Milanovih izlaganja, također sam uveren da si maltretirao ljude kao i Miljana Kulić prije jednu deceniju. Pa čak i ona je prestala. Okej, okay. Možeš dalje. Okej. Jesi ti normalan? Nisam. Čuj pevač, brate. Čuj pevač. Čuj kaskade. Ne razumijem čemu ponišenje, brate. Tvoje učešće se svelo ovdje na odlaženje u poljski WC 20 puta. Ma ima pravo da idem na 30 sekundi. Ovako pogledaš nešto, ništa ne uzmeš i vrati. Meni samo nije jasno, mogu što Bože ima bude da kaže šta misli, a dobi ljudi koji je ovdje, ništa ne pevač. Meni je to smešno. Mićo! Mićo, jel moguće da Bože ima muda da odgovori, da kaže šta misli, a da ovi ljudi ovdje koje lažno hvali i za koje nije neko pravo mišljenje čute? Ja sam se zahvalio Bogu da ovdje neću nikog uvrediti i nikog prvi urediti. Ajde, a ne, ovdje može. Valentina, pusti ga, nećemo završiti do sutra. Reci, tvoja replika. Okej, sljedeći mali budžet. Naša... Ne, ide, piše ona, ide po redu kome sam dao, ili kako god. Piše Zorica tipa Miki, Mića. Naša proslavljena prvakinja svih mogućih pozorišta Miljana. Keno Taur, beskrajno je simpatična. Kad sam je pitao da mi nabroji dve predstave u Beogradskom Drasu, ona to nije znala. Kad sam je pitao koji je najprofitabilniji, najgledaniji musical, nije znala da je to Wicked.
Ovo, tako da... Tako je. A takođe kao Boža... Miki! Miki! Pe, ti, Neco, jel može? Okej, pa budala. Takođe kao Boža si se predstavila, deklarisala, zaboravila. Evo ja te slušam, Uraša. Zaboravila si jednu ključnu stvar, ti si diplomirana glumica koja je nezaposlena, koja radi druge stvari. Radila tako da tebi sam, da. Svaka čast. Hvala. A čoveka koga si spomenula, lično poznajem, prvaka. Pa to mi je profesor. Prvaka pozorišta na Terazijama. To mi je profesor. Imali smo duge razgovore o filmskoj industriji u Vancouveru. Znači, Hadži Zamfir, glavni tako u Čikagu, prvak višestruki pozorišta. Tako je. Za mene, top 10 ikada srpskih glumaca, yes. Gospodin Dugalić. Yes. I ovaj, takođe... Hana Selimović. Tiho! Mu je bila... Bunjevac! Ajde, ja te slušam. Petrući! Božo! Sačekaj. Nemaš. Nemaš, znači, kaznit će te. Imaš repliku, reci. Ustani, reci. Takođe, spominješ ovoga... Samo nek vas navlači na kazne. Ovaj profiter. Ovaj Miljana. Takođe, spominješ Đedovića, koji je kao što je Dugalić u glumi. Đedović je za mene prvak zadruge. Ovaj, sa ubitačnim i iskrenim ovaj, komentarima, sugestijama. Dobro, ja nisam Đedović, samo smo dobri. Ja ne verujem da te on savjetovao, možda ste se čuli na 5 minuta i rekao je da je zauzet da mora da ide. Ne, jer ne verujem on me ubedio da uđem. Da ne deliš, da kradeš. Nisam ništa ukrala. Da remetiš show, da upadaš u reč. Ako si ti krao, toliko sam i ja krala. A ti kao glumica da pričaš preko bubice i to je to. Da. Evo, ako imaš šta da kažem. Imam, evo ovako, samo da kažem, nisam stigla to ni jednom Murošu da kažem. Ja sam diplomirana glumica, završila akademiju. I, ej, brate, alo, pričam, nema šetanja. Sačekaj. Ovaj, tako da kad god Uroš mene bude nešto ispitivao, ja mu nikada neću dati odgovore. Ja mogu da pričam o nemačkom ekspresionizmu, crnom talasu, francuskom novom talasu, ali ne mogu sa njim. Kad on meni pokaže svoje obrazovanje, onda mogu da mu dajem odgovore. Do tada ne! Po crnom talasu. Naravno, uvek. Da vidimo sa tobom uvek. Jer ja sam baš specijalista za crni talas, volio bi da te propitam. Rodni, alo, Petrući, brate. Tako da ne odgovaram ja Urošu, ne može mene Uroš da preispituje o gradivu. Ja sam imala na akademiji i svetsku kinematografiju, srpsku kinematografiju, istoriju svetskog pozorišta, srpskog pozorišta, istoriju umetnosti, bla, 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 bla. Tako da ne može mene Uroš da ispituje. Hvala! Sačekajte. Glumaca, to moj posao. Naravno. Pozvao bih ovi sve. A ti sad si na radnom mjestu, jesi glumica i glumica. Naravno. I Uroš je pobedio od naroda u anketi ko se pravi pametan, a nije. Tako da, bravo narode. Uroš je uvek drugi, a mi smo uvek prvi, glumci, reditelji. Oni su naši senci, kaskaderi. Ali Uroš je, ovo je realno, imamo loš odnos, tako da je to okej. Pa, nije pobedio.